Dobrodošli u Askinu školu kuvanja za početnike, moj treći čas. Preuzbuđena sam, radila sam domaće zadatke, već sam nešto naučila, ali idemo sada dalje da vidimo šta je još to potrebno za osnovu u kuvanju. U školi sam naravno kuvanja Il Primo, Slobodan Radeta je tu i dalje hrabro pored mene. I skuvali smo već i krompir, odnosno napravili smo ga u rerni, nešto smo malo iskuvali, i supicu i to, ali hajde sad da vidimo šta još možemo od krompira i mesa. Da, sad imamo čas pohovanja u stvari. Odnosno, ovdje imamo dve neke tehnike koje kao treba naučiš, koje su ti primenjive posle za svašta nešto drugo. Jedna stvar je pohovanje, a druga stvar je pravljenje pirea. Imamo pileće belo meso. Dobro. I njega ćemo da nasečemo u neke šnicle i onda ćemo da ga ispohujemo. Pre toga ćemo samo malo da ovo, pokazat ću ti ja sad kako ćemo da očistimo šta treba i tako. Pileće belo meso, odeš u mesaru, kažeš dajte mi file. Možeš da počneš ti sa ljuštenjem krompira. Dobro, na prvom času sam naučila kako se ljušti šargarepa. Tako je, sad možeš sad ovo je druga tehnika. Prva tehnika je bila ovo od sebe, da? A druga tehnika ti je ka sebi. Mislim, kad imaš ovako nešto malo, onda nije zgori, pa da. Evo, na primjer. E, šta je caka? Caka je da ne bi bilo loše da svi budu prilično sličnih veličine. Znači, nećeš da nasečeš jedan ovoliki, a jedan ovoliki. To ne bi valjalo da staviš, zato što prosto ovaj će se prekuo i neće se skuo. Šta god da seckaš. Znači, bitna stvar je, držiš levom rukom, držiš ovo, zavučeš prste na unutra da ne bi nasekao. Ako imaš veći nož, kao što recimo ti imaš taj, širi, onda možeš, onda u principu kad seckaš nešto, onda nasloniš na ovo ovde i onda možeš da seckaš. Znaš, i ne možeš da se isečeš. Tu je važno da ne zaboraviš palac ovako, nego palac je uvijek pozadi, znaš, i onda seckaš recimo. Evo, ovdje smo dobili šnicle, možeš ti da probaš sad na ovom drugom. Hoću sa tim tvojim nožem ili... Možeš. Dobro. Znači, ovo je onaj deo... Jeste, njega skineš. Ovaj. Bolje s druge strane. Tako je, i možeš slobodno rukama ovdje ga, viš, ovo. Aha, da ga razdvojim. Da, e, može slobodno, e, on može bukvalno se skini ruku, evo. Dobro. Eto ga, to je to. E, sad skidam ove živece. Sad to, da, polako. Istranžiraj. Znaš, ali ajde... Ovicu tanjira, po sredini, da. Tako, i samo zabodiš, razgledaš. To, mada, profi. Dobre. Sad si me vidio ovu šniclu. Dale. E, i sad to možeš, možemo i to malo samo da posolimo. Dobro. I onda, može malo da bi se bolje umutilo. I bukvalno tako krene, evo, ovo je totalno kao, sad si prava domaćica. Sad ovo je kraj tvoje, tvoje zvanično. Kako ide ona pesma od Olivera Dragojevića, na dalinamu. Znači, prvo u brašno. Okej, i dobro ga fino ovako prebatiš u brašno. Okej. E, sad onda opet, da bi došlo do ovog, ne možeš sad, ne možeš ovo suvo, sad opet neće ti se nalepiti. Znači mora sad opet ga na neki način navlažiš. To je to, ocediš svaki put višak. I onda u prezlu. Mi je skroz zanimljivo ovo, stvarno sam uvek u životu mislila da je to uvek. Prvi put kad se radi sve zabavno, pitaj mamu da voli da pohuje. A ja iskreno ti kažem da najviše volim pohuje na mesu. Prelazimo na pohovanje šnicli, šta si mi ovo da... Ovo je ovaj muzički instrument, čegrtaljka, to je na onim roštiljadama, znaš, na leskočki, onda ovako prizivaju mušterije. E, mi sad prizivamo pohovane šnicle, znači ovako, šta je bitno, stavili smo ulje, suncokretovo ulje, nećeš da pohovati u maslinovom, tako nema potrebe. Ovo nam je termometar, znači ovo nam je drvena, važno da je drvena, znači neće s plastičnom proveriti. Drvenu varijaču možeš da umočiš u ulje i pratiš da li ima balončić. Ako ima balončić kao što ih sada ima, to znači da je ulje dovoljno toplo. Ne bi valjalo da staviš meso u ulje koje nije toplo, će onda mnogo masnoće da povuče, bit će masno. E, važna, jedna jedina važna stvar, vidimo možeš i rukom, ali aj kao lepše ovako. Kad spuštaš u vrelo ulje, uvijek spuštaš ovako, pa od sebe. Da kada ovaj posljednji deo upadne i prsne, da prsne tamo. Ok? Znači da probaš? Hoću. E, ja ću ti napravim ovdje mesta. Da uzmem neku manju da se... Uzmi, da. Ma, prvo za probu manju, ta je najmanja. Ne, ne, nego dole ispod je manja. Evo, ima neka od tih. Znači, uhvatim je ovdje ovako.
Da, može, tako. Tako, i ispuštaš od sebe. Čisto zbog neke bezbednosti. Možeš malo ovako da promuljaš. I pustiš da se prži. Znači sad tu je sad igra malo strpljenja, malo temperature. Malo smanjimo. Znači, malo ćemo da smanjimo da ne bude na najjačoj vatri. Znači, 4 od 5, da, recimo. Ove, jer nećemo da gori. Odnosno, to sad zavisi koliko se nam debele šnicle. E, aj sad ti okreni. Da. Obe. Pazi samo da ne prskaš, to. Odlično. Šnicle su ispohovane, krompir se skuvao, procedili smo ga samo iz vode. Procedili smo ga samo iz vode, ocedili smo da ne bude vode, da ne bude vodenast. Čak smo pustili da malo sad ovo isparava. Ovaj, kad je vruće, znaš, malo da ovaj, praktično izađe voda ovaj, sva. Malo ćemo ga posoliti sad direktno. Znači, solili smo vodu, a sad malo i ovo. Ovaj, možemo malo bibera. Ja ovo biberu sve. Ovaj, to. I prvo ćemo da stavimo fin komad putera. Mislim, dobro, nije čak ni malo. Ne. Pa ovo je, na primjer, jedno 50 grama. Mala je količina ovog pireja, krompira, koji pravimo. Ove, i možemo da krenemo. Već sa... Tako, prvo ga. Ali gledamo da sa mikserom, da nam ne ostane nekih mnogo onih kao komada, grudvice i tako. Inače, možeš pavlaku i puter da otopiš, prvo pa vruće da se doda. Ove, sad to nismo uradili. E, to je otprilike to. I sad ti možda dodaješ neutralnu pavlaku. Koliko? Pa evo, dodaj pa ćemo da vidimo, znaš, dodaj recimo trećinu, pa ćemo da vidimo, ajde još malo, dobro, ajde sad da vidimo šta dobijemo sa time, znaš. Tako da, i ovaj, to je to, to je to, evo, vidiš, on fino izgleda, da, lepo, super. Sjajno, super. Spremni smo da serviramo. Još jedan ručak je gotov.